pripremiš za rubriku koja zove Ili Ili, ti biraš najlepšu pevačicu po tvojom mišljenju, skromnom, glumačkom, muškom, fizički, bez da se, bez tvog pravog involviranja u to. Mislim... Mislim, koja ti je najlepša fizički u rubrici? Ali kao, mislim, u smislu... Pa, u dogovoru s tom devojkom, šta biste vas dvoje zajedno? Ne ti sam, da. Bravo, da. Možemo, dajemo naši predlog, hvala lepo, evo ga, gorki lek u ove sitne sate. Naši predlozi su... Teodora Džaferović ili Rada Manojlović? Živali. Ja. Čekaj polako. Doćeš i ti. Imamo njih, dve biraš. Pa, ajde, izabrat ću Teodoru. A zašto? Ah. Kakav odgovor? Ah, sad. Možda je to sve rečeno. Vrlo jasno. Prvo pitanje je veoma čudno. Da, ne znam. Okej, Teodora. Možda sam ja nekad... Možda sam ja nekad... Okej, Teodora, idemo dalje. Da, da. Teodora ili Milica Pavlović? Ja. Pa, super je Milica, ali Teodora. Znači... Ali odlična je Milica. U stvari, izvinite, ne, ipak Teodora. U redu. Znači, Plavuša ti je možda atraktivnija u ovom trenutku. Ok. Teodora ili Nataša Bekvalac? Teodora. Kao jako brzo. Pošto je, Nataša je 80, koje godište? To, ja mislim. Koje? 80, to. 80? 8-0. E, to. 70-10. Već je ispala. Dobro, znači Teodora, već je ispala. Ne, ne, nije, mislim, iz moje Ili Ili, nije ona iz svoje. Ili Ili. Ok, naravno. Koliko ti imaš godina? 38. E, ispala, majke ti. Pa, zato što, Edita, vidi, kako da budeš sa starijom ženom? Mislim, ne mislim ništa loše, nego... Nego nije... Prirodno. Aha. Rade, ajde, nastaj tebe do mene da dođe. Teodora ili Edita? O, majku mu. Slobodno, ja se ne ljutim. Ja se ne ljutim. Ja imam harizmu. Neće se ljutiti. Apsolutno ne. Edita. Ali stvarno su ove fotke, ove su super su fotke. Pa ne, nema veze s fotkom, ali Teodora nema veze s fotkom. Teodora, ajde. Inače, volim ovu fotku, ova fotka je iz juna 2019. godine. Da je ova fotka sama, ja bih rekao ti, ali... Sve mi je jasno, ja se ne ljutim, tamam posle. Tamam posle. Teodorica je... Gledaj tamo! Ajde. Da je bila Milica. E, Teodora ili Milica? Zašto si, kako ostala Teodora, zar nije rekao Edita? I, samo te zamolim, idi sedi tamo. Veruj, ne znam. Hoće Milica, zašto te pita? Čekaj, ponovo, nije kamera uhvatila. Slow taj. Milica, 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 Milica. Vidi, Rade. Rade, bre. Gledaj. Hoćeš kod tebe da dođe, majče. Pam, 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 pis. Kamera pa rada. Evo. Bogu ti pogleda. I onda kad ja volim Teodoru, čekam te posle, čekam te posle, ne vredi. Ne, ovo je nemoguće, stvarno si izabra Teodoru. Ba, ne, ali zašto mi je Milica nekako drug? A Teodora ti nije drug. Dobro, ovako možda je ličim na druga. Čekaj. Realno. Znaš kako zovu Teodoru? Znaš kako je nadimak Teodori? Sonja. Ja sam teo da kažem... To je moguće ovo. Da ne krene priča u drugom smeru kad je došla komunalna, ja se okrenem prema Teodori. Sonja, Teodora. Stavili su Teodoru kao final. Pa da čekaj, stvarno Teodora povedila. Dobro, čoga je Rade. Milica, skažu ti naši... Šta ti želi, Rade? Ne ideš u gostu, šta? U ovom za dve godine. Ne ideš gostovati. Pa će s Teodora. Ne. Sram te bio. Sram ga. Ja nemam komentar. Znači ja stvarno nemam... Sram mi se bre ustane ti ovako... Ženska malo ti se... Nema takta, nema takta, majke mi. Ne, je od poenta da budemo iskreni. Pa nekad i ne, vidim da šo programu si pre čoveče. A, onda moram da promenim taktiku možda. Vređaj ga, omalovažavaj ga. Se ne maruje taktiku. Čekaj da promenim taktiku. E, traži tamo produkciji da mi sad biramo glumce. E. E.
Pa ja znam, Milica bi izabrala Andriju Miloševića, ili Timotijevića, Edita bi isto nekog markantnog izabrala i to sve znam unapred. E, pa baš nije tako. Jel nije tako? Ne. Dobro, onda Biković. Ne, pa ne. Dobro, ja sam svi. Jel vreme samo Biković bio. Biković, Biković. Ja kad sam bio. Ja kad si ti bio. Znači, stvarno te od Oranđa kada što ste... Pa, da, ali... Ostaje, nema veze, to je sve... Mi smo se ovo sve već dogovorili pre emisije. Da, pamtiću. Da me ispali i tako to.